Kažu da se dobre stvari pamte, a loše zaboravljaju. Pa ne bih se baš složio sa tim. Čak i posle 20 godina još uvek nisam zaboravio. Ni ja, a ni članovi moje porodice. A i nemoguće je, jer da budem iskren, loše je mala reč za ono što sam doživeo. Mislim da bi bolji izraz bio zlo. Da, to je prava reč. Loše osobe čine loše stvari, ali samo one koje su zaista zle čine ono što je ona učinila meni. Hvala dragom Bogu da je više nema, kako u mom, tako i u životima članova moje porodice. Moje ime je Mladen. Odrastao sam u Beogradu zajedno sa svojim starijim bratom Veljkom. Stariji je 5 godina od mene. Roditelji su naporno radili da bismo nas dvojice imali sve i da bi nas izveli na pravi put i načinili od nas dobre i velike ljude. Veljko je uvek bio dobar i uzoran brat, zaštitnički nastrojen i uvek, svaki put je bio tu za mene za šta god da mi je trebalo. Pružao mi je podršku i savete za svaku odluku koju sam donosio, a ja sam uvek bio tu za njega. Nakon završetka srednje škole, studirao je medicinu i malo je reći da sam bio ponosan kada je diplomirao. Ja sam se opredelio za isti poziv i nakon završetka fakulteta oženio sam se Mijonom, svojom dugogodišnjom devojkom. Ubrzo nakon specijalizacije, obojica počesmo da radimo u istoj zdravstvenoj ustanovi, on kao urolog, a ja kao ortoped. Bili smo veoma poštovani, kako od strane pacijenata, tako i od drugih kolega, jer smo se veoma trudili da svoj posao obavljamo na najbolji mogući način. Prema medicinskim sestrama uvek smo imali korektan odnos. Znalo se kako se ophodimo prema njima za vreme posla, a kako za vreme pauza. Šalili bismo se, pričali o svemu i svačemu, ali sve u granicama normale. Nikada se ništa nije dešavalo što bi narušilo poslovni ili prijateljski odnos. Sve dok jedna sestra nije otišla u penziju, a na njeno mesto došla druga, Andrijana. Od kako je ona došla, primetio sam da se moj brat Veljko čudno ponaša. Bio je odsutan tokom razgovora, često se zagonetno smeškao, bivao zamišljen i neprekidno je zurio u telefon. Na pitanje šta se dešava sa njim, uvek je govorio da je sve u redu i da je jednostavno dobro raspoložen. Znao sam da nešto krije, ali mi nije bilo jasno šta niti on hteo da mi kaže. Andrijanu su zaposlili na urologiji, tako da je prvih dana nisam viđao, jer sam bio suprotna smena od Veljka. Ali kasnije, kada su nam se smene poklopile, upoznao sam je za vreme pauze. Imala je dugu, gustu, smeđu kosu, prošaranu plavičastim pramenovima, širok osmeh, vitku figuru i duge noge. Na levom obrazu, malo iznad usne, imala je mali mladež. Bila je izrazito lepa. Gledala me svojim krupnim očima boje kestena koje su joj isticale lice i tada mi je postalo jasno šta je uzrok dobrog raspoloženja mog brata. Jer, kako je kasnije govorio, dopadala mu se. Ne krivim ga. I meni bi se dopala takva žena, ali naravno, on ju je prvi zapazio, tako da nisam ni pomišljao da bilo šta pokušavam. A kao drugo, odnosno prvo, bio sam oženjen i voleo sam svoju ženu više od svega. Mada moram priznati da još uvek pamtim dan kada sam upoznao Andrijanu. Znači, vi ste taj čuveni doktor Mladen, jedan od omiljenih ortopeda, kako pacijenti kažu. Vaš brat često priča o vama. Molim vas, nemojte mi persirati kad smo na pauzi. To važi samo za vreme posla. Ovde bar, dok pijemo kafu, možemo da budemo na ti. Zovite me samo Mladen. Nema problema. I za tebe isto važi. Osmeh sa lica nije skidala. Gledao sam u Veljka, a tek osmeh na njegovom licu. Činilo se da će mu krajevi usana dodirnuti uši, a obrazi mu se zarumeneli poput zrele jabuke. Čitavu smenu sam se suzdržavao, ali kada se radno vreme završilo na putu do kuće, nisam mogao više da izdržim.
Prasnuo sam u smeh i sve vreme zadirkivao Veljka kako se zaljubio kao pravi pubertetlija. A boga mi, prešao je 30. Pravio se da je ljut, govorio mi da ućutim, ali nisam prestajao. Barem ne dok mi nije priznao da ga je privukla, ali kako je rekao, nije bio siguran da li se on njoj dopada na isti način. Hrabrio sam ga sljedećim rečima. Pozovi je da izađete. Ma kakvi? Šta ako me odbije? Ma neće, budi uporan. A i šta da te odbije? Nije jedina. Ima devojaka koliko hoćeš. Pa nećeš valjda zbog toga da očajavaš. Mladene, ja više nemam 20 godina pa da ne moram da mislim na budućnost. Nisam više za nekakve avanture, veze i vezice. Čoveče, vreme mi prolazi. Vreme mi je i potrebno mi je da se skrasim. Bio je veoma ozbiljan. I istina je, čak sam se i ja skrasio, a mlađi sam od njega. Imao je on duge i ozbiljne veze, ali uvek bi se nešto zakomplikovalo i to mu nije dozvoljavalo da neko od tih veza kruniše brakom. Zbog toga sam i razumeo njegovu zabrinutost i zamišljenost. Ostvario je svoj cilj vezano za karijeru, ali je čeznuo za sopstvenom porodicom i toplinom doma. Budi uporan, brate. Pokaži joj da ti je zaista stalo i da ona za tebe nije samo zabava ili nešto bez veze. Shvatit će i ona da si ozbiljan i bit će sve u redu. Vidjet ćeš. Prevrnuo je očima. Jednom rukom je držao volan, a drugom nervozno prstima lupkao po kolenu. Ništa mu više nisam govorio i ostatak vremena ćutke smo se vozili do kuće. Kada smo stigli kući za vreme ručka, Veljko nije progovorio ni reč. A nakon što je završio sa jelom, povukao se u sobu i nije izlazio iz nje ceo dan. Majka i otac su mislili da je umoran od posla, ali ja sam znao. Znao sam da je postavio sebi još jedan cilj, prvi cilj za koji nije bio siguran da li će ga ostvariti. Cilj da se dopadne i da se oženi Andrijanom. Sutradan smo kao po običaju došli na posao. Uobičajen dan i rad sa pacijentima. Kada odjednom dobih poziv za hitnu intervenciju. Ulazim u salu i vidim dečaka, uzrasta oko 10 godina sa krvavim povezom oko ruke. Jedna od sestara mi reče da se potukao u školi, nezgodno pao i tako zadobio otvoren prelom na podlaktici. Već je izgubio veliku količinu krvi i morao sam brzo da reagujem. Dali smo mu anesteziju, a potom sam počeo sa intervencijom. Lekarske intervencije inače uopšte nisu bezazlene. U tim trenucima u svojim rukama držite nečiji život i nečiju budućnost i samo od vas zavisi kakav će ishod biti. Tada činite i dajete sve od sebe da uspete i da pacijent prođe bez posledica. Jer ipak, dovoljan je jedan pogrešan korak i nečiji život može biti zauvek uništen. I nakon skoro 3 sata, završio sam operaciju. Dečaka su odveli u šok sobu, te saopštih njegovim roditeljima da će sve biti u redu, da je on dobro i da će se oporaviti. Otišao sam u toalet da operem ruke i malo se osvežim. Razmišljao sam šta me još očekuje u ostatku dana, kada mi misao prekinu nečiji glas. Svaka čast, doktore. Pogledao sam u ogledalo i video Andrijanu. Bio sam veoma iznenađen. Nije mi bilo jasno kada i kako se stvorila tu, a da je nisam ni video ni čuo. Okrenuo sam se i upitno je pogledao. Brzo se pročuo za hitnu intervenciju. Čestitam, postigli ste veliki uspjeh. Samo sam radio svoj posao. Slažem se. Ali ste isto tako načinili i veliki korak. Polako, ne razumem vas, sestro. Veliki korak ka čemu? Ka ženskim srcima, doktore. Položila je svoje ruke oko mog vrata. Vi ili stvarno ne vidite ili se pravite da ne vidite da vas žene obožavaju. Svaka sestra u ovoj bolnici želi da se nađe u vašem zagrljaju. Zar vam to ništa ne znači? Svukao sam njene ruke sa svog vrata, a ljutnja je rasla u mom srcu. Kao prvo, ja sam oženjen čovek, sestro. Kao drugo, ne zanimaju me glasini tračevi koje se šire obuda. I kao treće i glavno, ovaj razgovor je uveliko prešao sve granice. Zamolio bih vas da on ostane između nas i da mi se u buduće nikada više ne obratite na ovakav način. Ja vas poštujem, pa bih isto to očekivao i sa vaše strane.
žurnim korakom izašao sam iz toaleta. Još uvijek mi nije bilo jasno šta se upravo dogodilo. Da li je to Andrijana flertovala sa mnom? Da li mi se nabacivala? Pa, gospode Bože, mogao je neko da uđe ili da čuje i ko zna šta bi posle od toga ispalo. I još gore, kako bih Veljku objasnio da je djevojka koju on želi pokušala? Pa ne znam ni šta je pokušala. Kako god, ostatak dana trudio sam se da izbjegavam. Kako za vrijeme pauze, tako i u hodnicima bolnice. Ipak, kada se radno vrijeme završilo, izašao sam napolje i video je kako razgovara sa Veljkom, a osmijeh sa lica ne skidaju, ni ona, ni on. Dok smo se vraćali kući, Veljko je sav ushićen govorio kako sam bio u pravu i kako je Andrijana pristala da izađe sa njim. Nisam znao šta da mislim i šta da kažem, a on je bio toliko srećan da mi je prosto bilo žao da mu tu radost kvarim. A i šta bih mu mogao reći kada ni sam ne bejah svestan situacije? Narednih nekoliko dana njih dvoje su se često viđali. Ja sam je, razume se, izbjegavao, ali Veljko je toliko pričao o njoj da mi se činilo da je u blizini i da me prati poput kakve senke. Viđali su se, izlazili i trajalo je to možda svega par nedelja. A onda, jedne večeri, kao grom iz vedra neba, Veljko nam je saopštio da ju je zaprosio i da je ona pristala. Otac, majka, moja supruga mi, ona i ja, zaneme smo od šoka. Jedva da i mjesec dana bio sa njom, pa roditelji je još nisu ni upoznali. A što je još gore, ni on je još nije poznavao kako treba, a već je nameravao da je oženi. Govori smo mu da malo sačeka, da provedu još neko vrijeme zajedno, da se uveri malo bolje da li je ona žena za njega, ali nije nas slušao. Bio je odlučan u svojoj nameri i niko nije mogao da ga odgovori. Par dana docnije upoznao je Andrijanu sa našim roditeljima i vrlo brzo nakon toga venčali su se. Nisu želeli nekakvu veliku svadbu niti bilo kakvu gužu, pa su odlučili da venčanje obave u krugu porodice i kumova. Moram da kažem da se ona, Andrijana, nakon onog dana i kratkog razgovora u toaletu prema meni ponašala kao da ničega nije bilo, kao da njene ruke nisam spustio sa svog vrata i ramena. I eto, tako je moj brat Veljko konačno ostvario i taj cilj. Oženio se Andrijanom i time, ispostavit će se, napravio najveću grešku u svom životu. A upravo tada počinju i moje muke, jer iako je njegova odluka bila ishitrena, roditelji su je prihvatili. Ipak im je jedino bilo važno da je on srećan, a bio je. Zato su prihvatili Andrijanu kao sopstveno dete i nisu je ni po čemu odvajali od moje Mione. U početku je bila, pa šta znam, dobra snajka, tako da se izrazim. Pomagala ju kući, dobro se slagala sa svima nama. Bila je toliko ljubka da sam skoro i zaboravio na incident koji se dogodio ranije. A onda, na Veljkov rođendan, ponovo je sebi dala previše slobode. Veljko je tog dana slavio svoj 35. rođendan. Na ručak koji smo napravili kod kuće došli su mnogi njegovi prijatelji i kolege i koleginice sa posla. Muškarci su pričali o sportu i još nekim temama koje su vezane za muške stvari, dok su žene bile okupljene oko moje Mione. Mazile su joj stomak, koji je dosta porastao, jer je bila u 8. mjesecu trudnoće i davala joj savete šta i kako treba da radi. Dok smo pričali za stolom, video sam da nema više vina, a mnogi od prisutnih su voljeli da ga piju, pa sam rešio da siđem do podruma po još koju flašu. Imali smo dosta sorti na policama, pa sam se premišljao koju da uzmem i koja bi odgovarala svima. Kad odjednom začuh korake iza sebe, okrenem se i ugledam Andrijanu. Sa osmehom na licu polako mi se približavala. Nisam htjela da te uplašim. Došla sam da ti pomognem. Nisi me uplašila. Za pomoć ti hvala, premda nema šta da mi pomogneš. Samo sam došao po jednu ili dve flaše vina. I ja sam došla po vino. I žene ga vole, ne samo muškarci. Dobro, to je svakako činjenica. Evo, uzmi ovo.
dobra je sorta i to je neka moja preporuka. Kako sam joj pružio flašu, dok je uzimala, pomazila me po ruci. Iste sekunde, nekakvi žmarci prođoše niz moju kičmu. Ako ga ti preporučuješ, onda je sigurno dobro. Jer znaš kako se kaže, mladene, uz dobrog muškarca ide i dobro vino. Incident koji se desio pre nekog vremena, ponovo mi je prošao kroz glavu i žurnim korakom krenuh sam da izađem. Ali me ona zadrža, obgrlivši me oko vrata i na sve načine pokušavajući da me poljubi. Otimao sam se, govorio joj da prestane i da me pusti, ali nije odustajala. Na kraju sam se jedva izbavio iz njenog stiska i odgurnuo je u stranu. Urlao sam na nju, govoreći joj da je prevršila svaku meru. Nekoliko puta sam je opsovao i rekao da ću sve da ispričam Veljku. Ipak ona nije reagovala. Samo me iznenađeno i preteće gledala. Toliko sam bio glasan da su me svi prisutni u kući čuli. I kada sam izašao iz podruma, prema meni su bili upućeni upitni i začuđeni pogledi. A ja nisam mogao da se suzdržim i tu pred svima ispričam šta se dogodilo i sada, ali i prošli put. Svi su bili u šoku, dok je Andrijana stajala iza mene potpuno bez izražajnog lica. Veljko nije mogao da veruje. Bio je iznenađen, ali i besan. Ono što nisam očekivao, to je da će da mi kaže da sam lud i da lažem. Govorio je da njegova Andrijana nikada ne bi uradila tako nešto, a da od mene, svog brata, nije očekivao da pokušam da zavedem njegovu ženu. Toliko je pobesneo da je skočio na mene i tu počesmo da se rvemo. Žene su vrištale, a muškarci pokušavali da nas razdvoje. Vikao sam na njega da se smiri, da se urazumi, ali nije vredao. Naposletku me udario pesnicom i krv koja mi poteče iz nosa razli mi se po beloj košulji, a ja od šoka i siline udarca padoh na pod. Tek tada su prisutni uspeli da ga obuzdaju, a on uhvati Andrijanu za ruku i odvede je u njihovu sobu. U međuvremenu, svi su se razišli, a ja sedeh na dvosedu, držeći hladne obloge na licu. Moj brat, moj oslonac, onaj koji me ceo život štitio, sada je nasrnuo na mene. I što je još gore, reči jednu mi nije verovao. A što se tiče moje supruge Mione, ona je govorila da mi veruje, ali po njenom pogledu znadoh da je nepoverljiva i uplašena. Veljko nije izlazio iz sobe do kraja večeri, a i tada, kada su sišli oboje, saopštio nam je da će se iseliti, jer ne može da podnese pomisao da ja, njegov rođeni brat, pokušavam da napastujem njegovu ženu. Andrijana kao da ga je omađao, verovao je samo njoj i svemu što ona kaže. Miona mi je pred spavanje rekla da je jedva čekala da odu, a pogotovo Andrijana jer ne želi je ni u svojoj, a ni u mojoj blizini. Nju nikada nisam mogao da slažem. Znala me kako niko drugi nije i videla je po meni da govorim istinu i da je Andrijana osoba koja je problem napravila. I već nakon 2 ili 3 dana, Veljko i Andrijana su se preselili u iznajmljeni stan. Od tada je u kući bilo tiho, a napetost je bila tolika da se mogla nožem seći. Na poslu, Veljko i Andrijana su mi izbegavali, a kolege krišom ogovarali. Jer pročulo se da eto, ja, uvaženi doktor i oženjen čovek, jurim suknju žene svog rođenog brata i njihovog kolege, a sve to dok mi je žena u 8. mesecu trudnoće. Da, zvuči baš tako kako zvuči. I nije da sam se trudio da objašnjavam. Niti sam želeo, niti sam mogao. A kako nesreća nikada ne dolazi sama, tako i mi trpesmo udarac za udarcem. Jedne večeri mi ona je dobila užasne bolove i hitno sam ju odvezao u bolnicu. Mislili smo da je porođaj počeo, iako je još uvek bilo rano, ali pogrešili smo. Nije to bio porođaj, već pobačaj. Naše nerođeno dete je umrlo. I mi ona, kao što možete da zamislite, bila je van sebe od tuge i bola, a moje srce iskidano na hiljade komada. Da stvar bude još gora, kada je čuo šta se dogodilo, Veljko me je pozvao
i rekao mi da je to sve moja krivica i da je mi ona izgubila dete usled stresa kome sam ja doprinio. Da nisam onda napravio scenu pred svima i lažno optuživao njegovu ženu, ništa od toga se ne bi dogodilo. Nisam mogao da verujem šta čujem od njega. To kao da nije bio moj brat, kao da tuđe reči na njegovim ustama stoje, ali prosto nisam imao snage da se raspravljam sa njim i da se prepirem. Već bejah dovoljno slomljen zbog našeg sukoba, Mioninog pobačaja i svega što se izdešavalo, da mi još jedna kavga zaista nije bila potrebna. Sve što sam želeo bilo je da sve prođe i da ponovo kako tako normalno živim. Ali onda, to tek nikada neću moći da zaboravim, ani da zahvalim dovoljno Bogu što me je čuvao i dao mi snage da izdržim i preživim. Jedne večeri, nakon što sam završio smenu, došao sam kući i već previše umoran od napornog dana spremao se da legnem. Miona je spavala čvrstim snom i pazio sam da je ne probudim. Legoh u krevet i vrlo brzo zaspa. U neko doba se probudim. Ipak, nijedan mišić u telu ne mogu da pomerim. Pokušavam, ali uzalud. U sobi mrtli mrak. Miona i dalje spava, mene hvata panika jer ne znam šta mi se događa. Pokušavam da je dozovem, ali ne mogu da progovorim. Srce već počinje ubrzano da lupa od straha, kad odjednom krajem oka zapazih pokret pored prozora. Pomeri oči na tu stranu i videh crnu siluetu žene. Stajala je mirno kraj prozora i gledala pravo u mene. Malo je reći da sam se prepao. Znoj mi krenu niz lice, a onda ona napravi jedan korak ka meni. Potom se spustila i na rukama i kolenima lagano počela da puže, približavajući mi se, kao iz najgoreg horor filma. Bio sam preplašen, otkuca i srca kao da su odzvanjali sobom. Pokušavam da probudim i onu, da vičem, ali ne mogu ni glasa da izustim. Utvara je već dopuzala do mene i njeno lice našlo se na samo par centimetara od mog. Tada je i vide. Imala je kao krv crvene iz lokobne oči, lice crno kao ugalj i ogromne šiljate zube. Imao sam osjećaj da će mi infarkt strefiti jer nisam mogao da verujem šta vidim ispred sebe i zašto ne mogu da se pomerim. A onda ta utvara ispusti tako jeziv i snažan urlik kakav do sada nisam čuo i mislio sam da ću ogluveti od njega. U tom trenutku, kao da su se sve funkcije u mom organizmu vratile, vrisnuo sam na sav glas i skočio iz kreveta. Roditelji leteše u moju sobu, Miona se također uplašila, ustala i zagrlila me i pitala šta se dogodilo. A ja poput deteta, sav sam se tresao i bio mokar od glave do pete. Svi su me pitali šta se dešava i ispričao sam im. Smirivali su me govoreći da je to bio samo ružan san i da sam potrešen, ali da će sve biti u redu. Majka mi je donela vode da popijem, ali mi ona dala jer sam toliko drhtao da nisam bio u stanju čašu da držim. Jedva sam nekako uspeo da se smirim i potom pokušao opet da zaspim. Moguće je da je bio san, ali šta ako nije? Toliko izgledalo realno da ni sam nisam bio siguran. I Bogu hvala, uspeo sam da zaspim i više ništa slično mi se te noći nije desilo. Sutradan sam otišao na posao i trudio se da izgledam i ponašam se najnormalnije. Da ne mislim na to što mi se sinoć desilo, ali uzalud. Utisak nikako da me popusti. Jer već uveče, kada sam došao sa posla i legog da spavam, sve se ponovilo, samo što je ovoga puta bilo mnogo gore. Ta utvara je opet došla, ponovo ispustila onaj krik, a ja samo ležak nepomično i ništa ne mogog da uradim da se odbranim. Ovog puta popela mi se na grudi i stegla me oko vrata toliko da sam imao osjećaj da su mi svi kapilari popucali. Onda je počela jezivo da se smeje i obratila mi se još jezivijim glasom. Nije trebalo da me odbiješ, Mladene. Ni da me odbiješ, ni da me poniziš. Podcenio si me i sada ćeš nositi posledice.
zarila mi je u kožu svoje oštre kandže i nastavila da me guši sve vreme smejući se i urlajući onim jezivim krikom. Ne znam koliko je to trajalo, ali odjednom osjetih da mogu da se pomeram i skočih iz kreveta, a ona nestade. Ponovo su svi ustali, ponovo ista priča, ponovo me ubeđuju da sam sanjao, ali ovoga puta mi ona progovara. Nije sanjao. Nešto se zaista dogodilo. Pogledajte mu vrat. Majka i otac me pogledaše i na licu im se jasno video strah. I ja sam se okrenuo prema ogledalu u sobi i jasno video modrice i ogrebotine po vratu. Sinoć sam mogao da ubeđujem sebe da sam sanjao, ali sada bilo je više nego očigledno. Majka se prekrstila i rekla da će ujutro zvati sveštenika da osvešta celu kuću, a pogotovo našu sobu. Tako je i bilo. Sveštenik je došao ujutro, osveštao, dao nam blagoslov i otišao. A ja se uputih u drugu smenu sa nadom da mi se večeras kad se vratim neće ništa slično dogoditi. Ali naravno, prevario sam se. Prevario jer ta treća noć je bila ubedljivo najgora. Ponovo sve isto. Utvara dolazi, reži, urliče, smeje se i davi. Ja ležim nepomičan i u trenutku kada napokon mogu da se pomerim, ona nije nestala. Ostala je na meni, a ja poček da se borim sa njom. Pokušavam da isklonim kandže sa svog vrata, mlataram rukama ne bih li udario, ali ništa. Čujem moju Mionu kako me drma i doziva, čujem roditelje kako utrčavaju u sobu i viču. Otac me u jednom trenutku obara sa kreveta, ali ne vredi. Kako se ja pomeram, tako i ova stvar što me davi, kao da je prilepljena za mene. I baš u trenutku kada sam mislio da sam gotov, da više nemam vazduha, pustila me. Ali samo da bi dočepala moju ruku i tada osetih na svojoj koži i mesu njene oštre zube. Zaurlao sam od bola, kakav nikada do tada nisam osetio, a ona je tek onda nestala. Jedva sam uspevao da se priberem, sve vreme držeći se za ruku koja me užasno bolela. A kada sam video mesto ugriza, činilo mi se da ću se onesvestiti. Ta stvar je imala oštre i šiljate zube, a njen ugriz nije ostavljao takav trag. Otisci zuba na mojoj koži bili su ljudski. Tada je svima, a meni pogotovo, postalo jasno da ovo nisu čista posla i da mi neko o glavi radi. Srećom, sutradan sam imao slobodan dan. Ne bih nikako mogao ni da odem na posao sa ovakvim mislima i ovako ošamućen. I dok smo obavljali doručak, neko je pozvonio na vrat. Otac je ustao i otvorio i bila je to majčina sestra, moja tetka, koja živi na drugom kraju grada. Kaže da je bila u prolazu pa je svratila da nas vidi. I bilo nam je drago što je došla, s obzirom na to da je nismo videli od... Znate, onog nemilog događaja na Veljkovom rođendanu. Tetka je sela za sto, a majka je otišla da skuva kafu. Netremice je gledala u mene. Pitala me kako sam, šta me muči, da li se čujem sa Veljkom i tako to. I sve sam joj ispričao vezano za moj odnos sa bratom i da sam zbog toga tužan i uznemiren, ali moju tetku nikada nije bilo lako prevariti. Shvatila je da postoji još nešto i zahtevala je da joj kaže. Ali posle toliko pretrpljenog straha, bola i užasa, jednostavno nisam mogao da pričam o tome. Činilo mi se da ako samo izustim jednu reč vezano za to, da ću iste sekunde pasti na pod i da više neću moći da ustanem. Miona je sa druge strane bila pribranija od mene, pa joj je ona ispričala sve i pokazala joj tragove na mom vratu i otiske ljudskih zuba na mojoj ruci. Tetka nije reagovala previše iznenađeno, više ravnodušno, smireno kako mi se činilo. Izvadila je svoj mobilni telefon iz džepa, okrenula jedan broj, a potom otišla u drugu sobu rekavši da se brzo vraća. Svi smo sedeli za stolom i čekali je sve vreme gledajući prema vratima sobe kao da će njen izlazak doneti nešto, kao da smo se nečemu nadali. To je... bilo nešto kao nestrpljenje, neizvesnost, ni sam ne umem da objasnim. Uglavnom, par minuta kasnije, izašla iz sobe i vratila se na svoje mesto za stolom. Pogledala je u mene
i rekla mi da, nakon što popijemo kafu, da se spremim i pođem sa njom. Nije mi bilo jasno gde idemo, ali ona mi reče da ne brinem i da je upravo razgovarala sa osobom koja može da mi pomogne. Pristala je da nas odmah primi kod sebe. I naravno, kao što možete da zamislite, nećkao sam se jedno vreme, ali sam na kraju pristao jer, znate kako kažu, koga zmija ujede i guštera se plaši. A bit će da je upravo to i bio slučaj. Imao sam posla sa zmijom. Na putu do tog mesta, tetka mi je pričala o toj ženi. Rekla mi je da je to njena komšinica Rosa, starija žena, udovica, da živi sama u stanu preko puta njena. Posjeduje sposobnost da pomogne ljudima, ali nije prevarant i ne traži novac za svoje usluge, šta više i ne prihvata ga. Najveća nagrada joj je sreća onoga kome je pomogla, govorila je tetka. Pažljivo sam je slušao i, premda sam bio skeptik u početku, reših da ipak pokušam. Uostalom, šta može da me košta? Može li biti gore od ovoga kroz šta sad prolazim? Korak po korak stigli smo do Rosinog stana. Tetka je pozvonila, a nakon svega par sekundi vrata se otvoriše i na pragu se pojavi Rosa. Bila je to niska, krupna žena. Negde oko 50-ak godina, smeđe kose, prošarane sedim pramenovima, crnih očiju i punih usana. Odmerila me od glave do pete, a potom rekla. E, moj sine, šta si ti Bogu zgrešio kad se tako zlo stremilo na tebe? Pus sveću ti poljubim, pa ti nikako nisi dobro. Ništa mi nije bilo jasno i sa čuđenjem sam zurio u nju. A ona reče tetki da ode u njen stan, a meni da uđem. Učinio sam to. Ušao sam i pratio je do dnevne sobe. Na sredini prostorije nalazio se veliki okrugli sto i ona mi reče da sednem. Potom je otišla do kuhinje i vratila se sa činijom punom vode i nekakvom kutijom. Otvorila je kutiju, a u njoj nema čega nije bilo. Perja, komadića drva, igli, konaca, platna, ma svega. Ona izvadi jednu veliku iglu, parče tkanine, crven konac i jedan komadić drveta. Pogleda u mene, pa reče. Sine, čim sam te videla, bilo mi jasno da ti se dešava veliko zlo. Nije teško bilo ni uočiti na osnovu tih tragova kandži na vratu. Ipak, želim da mi ispričaš šta ti se dešava, pa ću ti na kraju reći šta da uradiš. I da budeš otvoren prema meni. Ako želiš dobro sebi. Promeškolio sam se na stolici, pročistio grlo, a potom otpočeo svoju priču. Dok sam govorio, gledao sam je šta radi. Uzela je komadić drveta i provukla ga 3 puta kroz vodu. Potom ga je vezala crvenim koncem u nekoliko čvorova. Zatim je stala i gledala u mene sve dok nisam završio priču. Pokazujući joj ugriz na mojoj ruci i rekavši da sumnjam da su zubi ljudski, s obzirom na to da sam doktor za kosti, a zubi pripadaju skeletnom sistemu. Rosa tada uze iglu i ubacio u vodu. Neprekidno je zurila u tu iglu koja je potonula na dno činije. Nije se pomerala niti govorila, samo je sedela kao kip i gledala. Potom je pogledala u mene tužnog izraza lica. Duboko je udahnula i tek tada počela da govori. Upravo si, sine. To jesu ljudski zubi. Ta avet koja te muči je zapravo osoba od krvi i mesa. Ali se pokazuje tako kako je ti vidiš, da je ne bi prepoznao. Uspela je da se prikrije tako što je koristila magiju, ogromnu i zlu magiju. Ja ne vidim ko je ona, ali znam da ti se sveti jer je od tebe želela nešto. Ali ti joj to nisi dao. Zato je bezna i želi da ti naudi. Tvoja tetka ti je sigurno rekla da ja ne tražim novac, niti bilo šta za uzrat. Nagrada mi je sreća onoga kome sam pomogla. A od tebe tek ništa ne mogu da tražim. Ja ću ti, sine, pomoći da skineš ovo zlo sa svojih leđa. Al nagradu neću dobiti. Jer ti više nećeš biti srećan. Barem ne onako kako si do sad bio. Pretrnuo sam od straha. Svaka dlaka na telu mi se nakostrešila. Rosa me i dalje gledala tužnim i prodornim pogledom
a potom uzela moju desnu ruku i na dlan mi spustila drvce vezano crvenim koncem. Potom je uzela moju levu ruku, izvadila iz vode iglu, umotala je u platno i spustila mi na dlan. Tada je rekla: "Čim padne mrak, iziđi iz kuće i na prvoj raskrsnici na koju naiđeš baci ovu iglu i ova platno. Potom kreni kući i nemoj da se okrećeš, nego pre nego što legneš u krevet, tri puta u sebi izgovori molitvu, a potom ovo drvce stavi pod jastuk i uvek da ga držiš pod jastukom. Sutra ujutru dobit ćeš poziv da odeš na jedno mesto. Kad tamo stigneš, osoba koja te muči sve će da ti prizna i tada ćeš saznati ko je ona. Potom će se ona onesvestiti, jer će je oboriti zle sile kojima je dušu predala. A kada se probudi, tad odluči šta ćeš dalje. Idi sad. Idi i neka te dragi Bog čuva i zaštiti." Ustao sam od stola, zahvalio joj se na pomoći, a potom izašao napolje i uputio se kući. Sluđen, tetki se nisam ni javio, iskreno zaboravio. Mučila su me Rosine reči i to što je rekla da više nikada neću biti srećan. Kroz glavu mi je svašta prolazilo. Mislio sam na Veljka, na Mionu, na roditelja, a i žarko sam želeo da saznam ko je osoba koja želi da mi naudi. Uveče sam uradio sve kako mi je Rosa rekla, a potom napokon zaspao bez ikakvih problema i užasnih tortura kroz koje sam prolazio prethodnih noći. Konačno sam imao miran san. Ujutro svi su primetili da sam malo raspoloženiji, da bolje izgledam, jer sam najzad uspeo malo da odmorim. Dok smo pili jutarnju kafu i razgovarali, zazvonio mi je mobilni telefon. Uzeo sam ga i na moje ogromno iznenađenje video da poziv dolazi od Veljka. Javio sam se, a on je bio toliko uznemiren da sam jedva rastumačio šta mi je govorio. U čitavoj zbrci njegovih reči razumeo sam da je Andrijana pala u krevet, da ne može da ustane, da teško diše i da po svaku cenu traži i želi mene da vidi. Oklevao sam, ali kao da me nešto vuklo da odem, kao da mi je neki nevidljivi glas šaputao: "Idi, vidi šta želi." Svi smo se spremili i pošli kod njih. I roditelji i Miona su želeli da vide Veljka, a bili su zabrinuti za Andrijanu. Ni slutili nismo šta ćemo čuti tog jutra. Stigavši pred Veljkov stan, pozvonili smo, a on nam otvori vrata. Stajao je sav znojav, crven u licu, oči u punih straha iz bezumljenog izraza lica. Uveo nas i u sobu gde zateko smo Andrijanu u krevetu. Kašljala je kao da će se svakog časa ugušiti i disala je toliko isprekidano da se činilo kao da su joj to poslednji uzdisaj. Veljko je govorio da je hteo da je vozi u bolnicu, ali da ona nije želela. Nije, jer navodno zna šta joj je i govori da samo ja mogu da joj pomognem. Tražila je da svi ostanu u sobi i da ćute dok mi se obraća. Pogledao sam je, a ona me gledala polu sklopljenih očiju i počela je otežano da govori. "Sedi, Mladene." "Andrijana, moraš u bolnicu, uopšte ti nije dobro." "Jedina moja pomoć si ti. Znaš kako se kaže, Mladene, zlo čini i zlo će da te sačeka. To sam upravo ja saznala." "Ne razumem te." "E, moj lepi doktore, doktor Mladen, neodoljivi doktor Mladen. Ako mogu da kažem da mi je neko slomio srce, onda si to ti. Čim sam te ugledala, zaljubila sam se. Bio si čovek mojih snova. I po prvi put u životu osetila sam da nekoga želim toliko da bih voljela sa njim život da provedem. Ali ti si me odbio. Odbio i izbjegavao. Ipak, pronašla sam način da ti se približim. Veljko je bio zainteresovan za mene, ali nikada mi se nije dopadao njegov nadmeni stav. Ugledni urolog. Kao da je jedini sa tom specijalizacijom, pa misli da je popio svu pamet sveta. Ipak, on je bio moj put ka tebi. Kratko smo bili zajedno i kada sam spomenula brak, počeo je da vrda. Govorio je da bi bio presrećen da me oženi, ali da prvo želi da me njegovi roditelji upoznaju, da malo sačekamo, ali ja strpljenja nisam imala. Zato sam rešila da ubrzam tok. Moja baba se bavila svim i svačim. Znala je da baca čini i vrađbine, pa sam od nje svašta i naučila.
Znala sam kako da začaram Veljka da mi se pokori i da radi sve što mu ja kažem. Zato se i okrenuo protiv tebe. Isto tako znala sam i kako da ti ubijem dete. Moja ljubka jetrvica jeste doživjela stres i to je svakako uticalo na gubitak bebe, a ja sam samo malo pripomogla. Kad nisi imao dete sa mnom, nećeš ga imati ni sa jednom ženom. E onda je došlo vreme da ti se osvetim. Niko mene neće odbijati i izvući se bez posledica. Rešila sam da te mučim, da ti iscedim svu snagu i na kraju te dokrečim kao psa. Bacila sam ti toliko jaku magiju da bi poludeo na kraju, a onda bih te ubila. Nijedan muškarac nije mogao da mi odoli. Nijedan. Ali svi oni su bili samo igrački u mojim rukama, svi su mi brzo dosadili. A onda sam srela tebe. Jedini koji nije poklekao predamno. Jedini koga sam zaista žela i jedini koga nisam mogla da imam. Nisam mogla da dozvolim da se izvučeš zbog toga. Žena slomljenog srca ne prašta nikada. Ali koliko vidim, izvuko si se. Ne znam kako, ali znam da jesi. Jer magija koja ti je bila namenjena, sada meni radi o glavi. Zato sam i morala da ti priznam. Jer da sam ćutala, ja bih umrla. Nisam treptao, nisam reč izustio, već sam je samo besno i zaprepašćeno posmatrao, pitajući samog sebe, postoji li ovakvo zlo zaista, ili su joj svrake mozak popile. Želela je da kaže još nešto, ali je dobila takav napad gušenja da se onesvestila. Brzo smo pozvali hitnu pomoć, koja ju je odvezala u bolnicu. Tada nas je tek stiglo sve. Toliko laži, toliko obmana, toliko zla. Niko nije progovarao, a nije ni bilo potrebe jer su pogledi govorili umjesto nas. Pogledi tuge, patnje, straha, neverice. Pogledi praznine. Andrijani su u bolnici povratili svijest. I to je bilo posljednje što smo čuli o njoj od kolega iz hitne pomoći. Kažu da je samo ustala, gledala u jednu tačku neko vreme, a potom otišla. Veljko je, još dok je ona bila u hitnoj, pokupio svoje stvari i vratio se u našu kuću. Pokrenuo je postupak za razvod braka i kada su se sreli na sudu, to je bio i posljednji put da smo je videli. Niko od nas ne zna gde je sad i šta je sa njom. A da vam iskreno kažem, i nije nas briga.